Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Boje grada na Pi kanalu. Teme koje nas očekuju u današnjoj emisiji Boje grada su monografija koja je izašla u susret jednom velikom jubileju, 60 godina od nestanka sela Zavoj, autora Vojislava Minića, koji je i naš današnji gost. Govorit ćemo i o svečanosti povodom dodeljivanja kartice Cena minus za 3 plus, ponosne kartice koja je namenjena svim porodicama koje imaju 3 i više deteta. Počinje sajam knjige i grafike, zapravo salon knjige i grafike, 24. po redu, večeras od 18 sati. Ovaj događaj pratit ćemo kroz našu hroniku koja će na našoj televiziji biti od 22 sata, već večeras prva emisija hronike salona knjige i grafike. A za 3 najbrža gledalca pripremili smo i propusnice. Propusnice važe za 2 osobe. Vi, dragi gledalci, možete da se javite na 313-833, vama dobro poznat broj, i za 3 najbrža gledalca propusnice koje važe za 2 osobe. Na početku emisije jedna muzička numera. Poštovani gledalci, u mojim rukama nalazi se drugo izdanje monografije Zavoj, sela kojeg više nema, koje je potopljeno pre 6 decenija. Autor ove monografije je Vojislav Minić, profesor ruskog jezika u penziji, ali onako kako volim da kažem, Vojislav Minić je rođeni Zavojac. Imao je samo 15 godina kada je njegovo rodno selo potopljeno. I upravo od tog trenutka on priča i piše u znak sećanja na ovu prirodnu katastrofu, piše već 60 godina, gotovo 60 godina. Dobar dan i dobrodošli, gospodine Miniću. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Prvo izdanje monografije Zavoj je izdato pre 30 godina kada je povodom puštanja u rad hidroelektrane Pirot. To je tada, pre 30 godina, sada ste drugo izdanje monografije Zavoj izdali u susret velikom jubileju. 26. februar 1963. godine je datum koji je mnogim Zavojcima izmenio živote. Kažite nam šta u drugom izdanju u ovoj knjizi ima, a što nema u prvom izdanju. Da, baš tako je bilo. Prvo izdanje monografije Zavoj izašlo je 1989. godine. Bilo je to povodom konačnog potapanja kotline u kojoj se nalazio Zavoj radi punjenja Zavojskog jezera i radi puštanja u rad hidroelektrane Pirot. Tom prilikom je, dakle, izdata prva knjiga, prvo izdanje, u 500 primjeraka i to je relativno brzo otišlo, primjeraka knjige više nema. A knjigu traže naročito Zavojci koji ne žive u Pirotu, pa kada dođu kod svojih rođaka, onda oni nekim povodom, da li su to svadbe, slave ili sahrane, onda traže knjigu i često se desi da primjerak domaćina uzmu, a domaćin posle traži od mene. I vidite, prošlo je više od 30 godina od prvog izdanja,
i došla je 60. godišnjica od potapanja Zavoja. I javila se potreba za drugim izdanjem. Ja sam drugo izdanje pripremio, ono je dopunjeno i neznatno izmenjeno. Ponudio sam rukopis Muzeju Ponišavlja u Pirotu, ljudi su to prihvatili, najzaslužniji svakako za to je direktor Saša Jovanović, jer je shvatio da će to biti knjiga za sva vremena, jer je pitanje kada će se nekom drugom okruglom godišnjicom izdati možda treće ovo izdanje. I sada vidite, kada se čovjek zaželi svoga zavičaja, a ne živi u njemu, on ode, otputuje u svoj zavičaj, boravi u njemu, vidi one predele, razgovara sa ljudima, može da fotografiše, može da se kupa u reci i tome slično i da zadovolji svoje nostalgične potrebe, pa se opet vrati u mesto u kome živi. To nije slučaj sa Zavojcima. To nije slučaj sa Zavojcima. Oni nemaju tu mogućnost. I samo, da. Ali ja sam imao drugu jednu mogućnost. Kada sam se zaželeo Zavoja, ja sam u pomoć pozivao svoju maštu, pa sam je opremao krilima za letenje i perajama za ronjenje u one mračne dubine Zavojskog jezera. Stizao sam do dna i tamo nalazio sve ono što mi je bilo potrebno, a tamo je bilo naravno moje detinjstvo. Provodio sam tamo neko vreme koliko sam provodio i onda sam se vraćao i veoma često sam otuda donosio, kako su mnogi govorili, po neku zlatnu ribicu, a te zlatne ribice su bile ove moje knjige. Vi ste na izvestan način, i pored toga što ste pisali knjige koje govore o selu kojeg više nema, o vašem detinjstvu, o sećanjima, kako i sami kažete, ali svakako ste i hroničar jednog vremena, vremena koje, da kažem, iza nas, i ova monografija je svakako jedan važan, veoma važan dokument za mnoge Piroćance, ne samo one koji su poreklom iz sela Zavoj, nego i za mnoge Piroćance, jer potop sela je svakako obeležio živote mnogih Piroćanaca, i svako ko se bude zainteresovao za podatke koje ste vi vredno i marljivo tražili istraživajući. Malo čas u razgovoru ste pomenuli, za neke fotografije ste morali da odlazite u druge gradove, nije vam bio problem zapravo od svih tih porodica koje su rasute i po Srbiji, po zemlji, ali i inostranstvu, tražili ste fotografije koje ste mislili da oni imaju i koje su važne da se nađu u ovoj monografiji. Neke od podataka, ali i od fotografija, niste imali kada je knjiga nastala pre 30 godina. Sada ste se za dopunjeno izdanje potrudili da novim fotografijama ilustrujete tekstove koje ste upotpunili podacima. Da, kažite nam o kojim fotografijama se zapravo radi, i evo ono, listajući u knjizi vidim da ste pisali o tome čime su se bavili Zavojci u to vreme, da li stočarstvom, da li povrtarstvom, koliko je bilo zanatlija u to vreme. Da. Pa što se tiče fotografija, ovako je to bilo. Bilo je vrlo malo fotografija u Zavoju. Mi skoro da nismo ni znali da postoji fotoaparat. Da bi se fotografisali, ljudi su dolazili u Pirot. Porodične fotografije su čuvane na zidovima u velikim ramovima, i kada je došlo to potapanje, ljudi su gledali da izvuku
hranu, da izvuku ono malo nameštaja što su imali i pitanje je da li se neko setio da skine ramove sa zidova i da ih sa sobom ponese u brda van domašaja jezera. Tako da je zaista problem sa tim fotografijama. I one koje su postojale, najverovatnije da su ostale na dnu jezera. Fotografija, odnosno monografija, nije monografija kompletna ako uz odgovarajuće one tekstove ne ide odgovarajuća fotografija koja će ilustrovati te tekstove. Pa sam ja zaista tragao. Tražio sam, raspitivao se kod naših zavojaca. Za jednu fotografiju sam išao u Smederevo. Pa to nije ovo današnje vreme da mi oni pošalju, ne znam, na internet, nego smo je kod fotografa fotografisali, pa on kaže dođite za 15 dana. Pa sam se ja vratio u Pirot, onda su mi rođaci poslali to, tako da je jedna fotografija ušla u knjigu na kojoj se vidi deo Zavoja. Nažalost, fotografiju na kojoj se vidi panorama Zavoja, celog naselja, nisam pronašao. Ne znam koliko sam u tome uspeo, trudio sam se, a što se tiče nekih fotografija koje su kasnije nastale, ja sam sam fotografisao. Fotografisao sam krstove, fotografisao sam most. Most sam fotografisao, ja mislim, bar 50 puta. Uvijek mi se činilo da će sledeća fotografija koju ja načinim, fotografija mosta, biti bolja od prethodne. I ja idem niz reku, nišanim most i fotografišem ga. Kad pogledam, ja sam došao na ono isto mesto i sa istog mesta sam ga fotografisao. Fotografisao sam... Eto, vidim ostaci stare školske zgrade iz 1886. godine. To ste imali prilike da fotografišete kada se smanji nivo jezera, je li tako koliko? Ili, ne, ovako, ili greši? Ovako. To prvo, zovemo ga Urvinsko Zavojsko jezero, postojalo je od februara 1963. godine do decembra 64. godine. 11. decembra voda je istekla iz Zavojskog jezera i Zavoj je oslobođen, ali više nije bio podesan za stanovanje, a s druge strane već je počelo formiranje novog Zavoja, tako da je ono gore razrušeno, kuće su razrušene i ruševine su postojale skoro do drugog potapanja, do 1989. godine. I u tom periodu ja sam bio u prilici da fotografišem ono što je moglo da se fotografiše. Naravno, od svega toga sada je na dnu ostao most, kameni most, ima ga tu na fotografijama. Da. Spomen česma je ostala kompletna i crkva onakva kakva je bila u tom trenutku. U kakvom stanju je onda bila, u takvom stanju je potopljena. I sve fotografije su ovde stavljene. Naravno, obišao sam ceo Zavojski atar, pronašao sve krstove, sve sam ih fotografisao i ponešto o svakom, ponešto što je moglo da se zna, što se znalo i što je trebalo da se napiše, ja sam napisao. I ovako se to na kraju desilo. Na kraju prvog izdanja i na kraju knjige ja sam napisao da sam sklopio poslednje stranice letopisa Zavoja i da sam otvorio prve stranice
letopisa Novog Zavoja. Da, ono što vi negde kada se 26. februar obeležava već godinama unazad, je to bio slučaj dok nije nastala pandemija, Banicijadom, manifestacijom koja je u znak sećanja na potop sa jedne strane, ali s druge strane obeležavamo taj važan datum, ali i slavimo novi život u Novom Zavoju. Otprilike vi tako definišete kada se u vreme Banicijade okupe Zavojci u novom naselju Novi Zavoj, gde su zapravo i nakon 26. februara većina Zavojaca se i preselila nakon potopa na toj teritoriji i formirali novo naselje Novi Zavoj. Ono što sami meštani kažu to je da je u to vreme bila velika solidarnost, da su Zavojci bili složni i da su zajedno gradili svoje domove. Neki da bi sačuvali, da kažem, tu neku, da bi sačuvali deo svojih domova koji su potonuli, donosili su i neki prozore, neke vrata, tako da u domovima u samom naselju sam sretala gde oni kažu, ova vrata smo doneli još i iz Zavoj. Nije bilo lako, nije bilo lako ljudima, ali kako god o selu Zavoj, kako god vi kažete da hoćete da zatvorite, da je to zadnja stranica i da opet je jako važno govoriti baš o tom selu koje je potonulo i važno je da i današnje generacije znaju. Ono što negde mene interesuje, da li je Mali Rista poreklom bio Zavojac? Neko kaže jeste, neko nije. Mali Rista je čuveni trgovac pirotski, čija je i kuća koja je trenutno u muzeju. Da pođemo redom. Svakog 26. februara u Zavoju su se ranije održavale priredbe i dugo, dugo se govorilo da su to priredbe povodom potapanja Zavoja. Na jednoj priredbi jedne godine ja sam predložio da to bude podsećanje i da to bude godišnjica potapanja Zavoja i formiranja Novog Zavoja. Jer samim tim što je nestao Zavoj, nastao je Novi Zavoj. Tačno je i to da su ljudi sa svojih prozora i vrata skidali, u stvari sa svojih kuća skidali prozori i vrata i ugrađivali ih u nove ove kuće u Novom Zavoju. Premda ti prozori ili su bili stari ili su bili dosta nepodesni. Zamislite četvorokrilne prozore, velike, a ovde su pravljeni drugači, tako da su posle toga i menjani. Ali znalo se da su to prozori skinuti sa onih svojih kuća. I to je bilo to. A niste mi odgovorili da li je Mali Rista poreklom Zavojac, čuveni trgovac? Ja sam se naslušao priča na selima, na prelima u toku zime o Malom Risti. Naslušao sam se u stvari priče o tome šta se desilo u nekom selu pored Cerove, da su ljudi stradali. Oni koji nisu stradali stigli su do Zavoja bežeći, bio je to veliki zbeg, pa su ih zavojski ovčari primetili baš na mestu gde je današnja brana i gde je naselje Pločje. Zaustavili su ih i nisu ih pustili da uđu u Zavoj misleći da su možda bolesni od kuge, zaraženi i tome slično, jer su bile takve bolesti. Pa su javili Zavojcima, a Zavojci su, kako su mi govorili, nadigli motke i vile i zaustavili ih, nisu im dali da dođu, da uđu u Zavoj. Neki od njih su zaobišli Zavoj i onda govorilo se da su stigli do Pakleštice i tamo se nastanili.
Neki nisu hteli dalje da idu, ostali su na mestu gde su ih ovi Zavojci zaustavili i tu formirali svoje naselje. Naselje je nazvano kasnije Pločije, zato što je bilo tamo ploča, a ti ljudi su prozvani Pločarevi. Ima tu jedna fotografijica, slučajno sam i nju pronašao, na kojoj se vidi deo, nepotopljeni deo Pločija. Nekoliko ljudi mi je posvedočilo, jedan je Đora, jedan je Dušan, ne sećam se još koji su bili, o tome ko je taj Mali Rista. Mali Rista je, kažu, bio jedan od tih koji su pobegli iz onog spaljenog sela kod Cerove. Bio je dečkić, kažu da mu je otac stradao u tom tamo paljenju, pokolju, a da je majka njegova umrla u Zavoju. I da su još mnogi koji su došli otuda umrli i sahranjeni iznad Zavojskog starog groblja. To groblje su Zavojci prozvali Jagodarsko groblje. Zašto? Zato što su izbeglice onako izgladnili, tu našli jagode, brali jagode, jeli, kaže, i umreli. I tu su ih sahranjivali. I zato su to groblje prozvali Jagodarsko groblje. Svedočili su ljudi da su na mestu Jagodarskog groblja vidjeli kosti, vidjeli ženske dugačke kose, minjuše i ne znam šta još. A ondašnji sveštenik, pošto je taj, tako kažu, Mali Rista ili Krista ili Hristivoje, jeste bio bez roditelja, prihvatio ga je ondašnji sveštenik, pa ga je u početku čuvao u pomoćnoj prostoriji gde je držao seno za neku svoju stoku, jer se on plašio da nije možda u pitanju čuma. I kada je video da je dečak zdrav, on ga je doveo u svoju kuću, čuvao ga kao da je njegovo dete. I kada je podrastao, bio mu je poklisar. A poklisar znači išao je uz popa, sa popom, išao je od kuće do kuće gde su svetili vodicu različitim povodima, sekli su kolač, polovinu od kolača uzimali i taj dečak je nosio torbu sa porezanicama, tako se to govorilo. I jedan mi je rekao ovako: mi Baljevci smo izbeglice, Rista je izbeglica. Moj deda je pričao da se njegov deda igrao sa Ristom. Kaže, jedan od njih pregazi reku, jer su jedni bili na jednoj strani, drugi na drugoj, i izbegličke, kaže, pa se zajedno druže. A mesto gde je bila crkva je bilo prazno, bilo je crkveno. I svi koji su se doseljavali sa strane, bili su i dragomanci iz Dragomana, i Baljevci, i ne znam, Gojini, i Mitini, najverovatnije im je crkva davala plac da bi oni tamo napravili kuće. Pa nije čudo što je ondašnji sveštenik prihvatio toga maloga Ristu da brine o njemu. I toliko se o njemu zna, znači da on nije rođen u Zavoju, da je izvesno vreme živeo u Zavoju i da se onda odselio u Pirot. Dalje o Malom Risti znaju više ljudi iz muzeja Ponišavlja nego ja, jer ja posle toga nisam se ni interesovao. Dobro, ali je bila važna i značajna i ta priča. Eto, tako je. Gospodine Miniću, priča o Zavoju, tako kažem, Zavoju, ne drugačije, Zavoj, zato što tako meštani kažu, i Zavojci,
Ne znam, vi, profesor ste ruskog jezika, da li je jezički ispravno, da tako kako meštani kaže? Uvijek mi sada razgovaramo. Tako da, to je nepresušna tema. O tome bismo mogli da razgovaramo još dugo, dugo, ali sada ćemo prekinuti priču i u susret velikom jubileju 60 godina od potopa razgovarat ćemo i kada bude 26. februar. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i na gostovanju u emisiji Boje grada. Hvala vama što ste me pozvali i ovo ispade jedna mini promocija ove knjige. Tako je. Hvala vam. Ponosna kartica, cena minus za 3 plus, namenjena je porodicama sa troje i više dece i imenovana je na majku i donosi popuste u brojnim pravnim subjektima. Ovakve kartice dodeljene su za 300 porodica i u Pirotu sinoć u sali Doma kulture. Pogledajte kakva je bila atmosfera. Grad Pirot pokušava nizom mera da dobrom populacionom politikom pomogne porodicama sa tri i više deteta. Ovo je jedna od takvih mera. Pa, nažalost, populacijna politika u Srbiji je problem, a svi problemi koji su teški se rešavaju dugoročno i dugoročnim merama. I mi pokušavamo da te probleme, mada rađanje nije problem, ali smanjenje broja ljudi jeste problem, te probleme rešimo i drago mi je da i država sve više ima dobre mere. Ja se zahvaljujem organizaciji 3+, na tome što je Pirot 26. lokalna samouprava koja je ušla u tu organizaciju i mi želimo da porodice sa troje i više dece učinimo privilegovanim u jednom gradu. Jeste privilegija imati troje dece, ali te porodice trebaju da imaju i druge privilegije. Pre svega novčane podsticaje i da učinimo svi kao društvo da ovim teškim vremenima kućni budžeti budu što je moguće manje opterećeni zato što imaju veći broj dece. I vi znate, ja se nadam da i naši sugrađani znaju da mi imamo puno mera kao što je finansijski podsticaj za treće dete do 18. godine, besplatne udžbenike za treće dete, besplatan boravak u vrtiću, besplatne užine i mnogo toga još, ali na ovaj način pozivamo pravna lica u Pirotu da daju popuste za svoje usluge ili za svoje proizvode na teritoriji grada, za majke sa tri i više dece, a sa druge strane u ovih 25, sada u Pirotu 26 lokalnih samuprava, svi koji su ušli u taj program, majke će moći i u tim gradovima da ostvaruju popuste i majke iz drugih gradova će moći ovde da ostvaruju popuste. I to nije nikakva reklama, ja ću otprilike reći da tu imamo javne institucije kao što je sportski centar, na bazenu možete da imate besplatnu kartu ili u biblioteci da imate besplatnu članarinu, ali tu su i neke autokuće, tu su dve zubne ordinacije, uskoro ćemo, ja mislim, rešiti da u svakom sportskom klubu treće i svako naredno dete može besplatno da trenira, kao što može da boravi u vrtiću ili da ima besplatne udžbenike, tu su i igraonice za decu koje imaju takođe popuste, sve to imate ovde u ovoj brošuri. Ono što je posebno dobro, od 1. marta će zaživjeti i aplikacija, a sada svi imamo mobilne telefone i kroz tu aplikaciju će moći u svakom gradu da znaju majke koje popuste ostvaruju. Dakle, tu su neke ugostiteljske radnje, kao što je Rekord, Euforija, Paradizo, Fox Taxi, Perionice, prodavnice za kupovinu i popravku bicikala, prodavnice za računarsku opremu, Fotoduga itd. Dakle, ima dosta sa nivoa Pirota, negde 34 pravnih lica, ja ih pozivam da nas ima više i tu, onih koji daju popuste, negde oko 300 porodica će dobiti ovu personalizovanu karticu i kao što sam rekao i u pozdravnoj reči, procena su da će kućni budžeti biti na ovaj način manji, odnosno da će se manje izdvajati novca od 500 do 1000 eura godišnje, s obzirom da tu postoje mogućnosti da u Đaku kupite za svoje proizvode za, ne znam, 10% popusta u N-sportu i u mnogim drugim radnjama koje su na nivou Srbije funkcionišu. Udruženje koje u više od 25 gradova sprovodi akciju poklon kartice za porodice sa tri i više deteta. Pa, udruženje, to je jedan od projekata, ali udruženje je te 2017. godine, kada je formirano na Vaskrs, imalo jednu ideju da Vaskrsne Srbija, jer Srbija, kao što je poznato, nestaje, 72.000 i više grobova nego kolevki,
je alarmantan podatak da kada svako jutro se probudimo u ovoj našoj prelepoj zemlji, možemo sebi prvo reći 200 nas je manje. To je ozbiljan podatak i podatak koji treba, oko koga treba svi da se zabrinemo. Da li mi živimo samo da ono, a šta će biti posle nas, danas ne interesuje. Mi smo ovu zemlju nasledili od predaka naših, ponoviću, koji su ginuli tokom vekova, neko ima istorijsku obavezu da ratuje protiv Turaka, neko protiv Poćoreka, neko protiv nacista. I u toj borbi da oni sačuvaju tu zemlju i ostave svojim potomcima, to je s nama, njih 4 miliona je dalo svoje živote. I mi sada ne treba da krvarimo, ginemo, već samo da rađamo. Da li je to veliko breme koje imamo svi mi kao generacija, ponavljam, svi mi kao generacija u ovoj borbi moramo biti svi u istoj uniformi, svi u istom stroju, jer to je naša istorijska obaveza. Da predamo zemlju onako kako smo nasledili našim potomcima. E, da bi se to desilo, neophodno je da sada od ukupnog broja porodica 45% bude sa troje, 44% sa dvoje, 11% sa jednim. Nažalost, taj podatak je katastrofalan, da je samo 7,8% i mi treba da pronađemo načine kako 6 puta da uvećamo broj porodica sa troje i više deca. To smo mi definisali, postavili kao ciljeve te 2017. i prvo od čega smo krenuli je peticija da smo skupili 100.000 potpisa da se promene finansijska sredstva koje se izdvajaju kao podsticaj za rađanje dete za prvo, drugo, treće i četvrto. I ono što mogu reći da nas iznenadilo da je vlada Republike Srbije, da je nadležni, prihvatili su posle manje od godinu dana naše te predloge, barem 2,5-4 predloga, i da su po prvi put u Srbiji se donose tako pronatalitetne mere, pre svega sa finansijskom podrškom. Vi znate da od tada, od 25.12.2017. svako ko dobije treće dete ima 12.000 evra, ko dobije četvrto 18.000 evra. Ja sam malo pre ekskluzivno najavio da podaci koji se spremaju, odnosno izmene zakona o finansijskoj podršci, govore da će svako dobije treće dete dobijati oko milion i 900, a četvrto 2.800.000. Što on govori da po prvi put se razmišlja o tome kako će ova zemlja da izgleda za 50-100 godina. Jer to je naš zajednički zadatak. Nema većeg kada govorimo koji je to najveći neprijatelj Srbije, pa mi svi pričamo da li su to unutrašnji i spoljašnji faktori. Ne. Bela kuga je najveći neprijatelj koji vreba, koji je nevidljiv i koja prema ispotaje, jer se sve manje i manje ova zemlja nestaje. Znači, svi mi moramo biti svesni sve te odgovornosti. Sada kao rezultat tih predloga naših jeste borba i na nivou lokalnih samouprava. A najbolje probuditi svest na nivou lokalne samouprave jeste provođenjem nekog, što se kaže, vidljivog projekta, a ovo jeste stvarno taj vidljiv sa lepim nazivom cena minus za 3+, gde smo želeli da postignemo tu sinergiju između lokalne samouprave, između privrednih pravnih subjekata, između porodica s troje više dece i mi kao predlagači, gde svi rade na dobrobit celokupne zajednice. Ljudi velikog srca, privredni pravni subjekti odobravaju popuste, lokalna samouprava zajedno sa pokretom štampa i deli informatore, porodice s troje više dece aktivni korisnici, i to je prilika i način kako da im se kaže jedno veliko hvala za sve ono što svakodnevno proživljavaju u želji da vas pitaju, odgajaju svoju decu. Znate, kad imate jedno je teško, kad imate troje, četvoro je 3 do 4 puta teže. I kroz ovaj projekat želimo aktivno da uključimo i lokalnu samoupravu, a čuli ste gradonačelnika kada se donese te mere, a već mere neke postoje u pilotu, od besplatnog treniranja, umanjenje komunalnih obaveza, besplatnih sati parkinga, sve je to nešto o čemu smo pričali, što ćemo polako implementirati kroz našu zajedničku saradnju, a ne da budu, kako je rekao malo pregledači, neko je rekao da zašto privilegija porodicama s troje i više dece. Ne, nije ovo privilegija. Ovo je pokazivanje jednog poštovanja, a druge strane jeste ohrabrenje onima koji imaju jedno ili dvoje da kažu pa i mi ćemo u tu porodicu 3+, i mi ćemo proširiti naše brojno stanje, jer je mnogo lepo kada vidite ovako nasmijena lice, kada vidite da će svi segmenti društva biti vama podrška na tom putu i da nikada nećete biti sami ako se odlučite, iako u trenutku nema, ali sreće, verujte mi, ima na pretek u takvim porodicama. Kog su uzrasta deca i koliko vam znači ovakva ponosna kartica za cene minus za 3+?
Imam trojicu dečaka, jedan je uzrasta 11 godina, drugi je uzrasta 8 godina i treći je uzrasta 2 godine. Ovakva pomoć i ponosna kartica mnogo znači, prvenstveno zbog finansijske podrške, jer ćemo dobijati različite popuste u prodavnicama. Zna se da je opremanje troje dece za školu, za vrtić samo veliki izdatak, a kamoli i ove sportske obaveze i ostale vrste obaveza koje diktira tempo porodice sa troje dece. I vrlo je lepa aktivnost, zato bih se zahvalila i gradu u svoje lično ime, ali i ime svih porodica, višečlanih porodica, jer pored i ove finansijske podrške imamo i besplatan vrtić za treće dete, besplatnu užinu za treće dete, ali i besplatne udžbenike za treće dete koje kreće u školu. Tako da hvala im na tome i nadam se, kao što sam i malo pre rekla, da će se naša porodica još više širiti u tom smislu i da će biti još više porodica koje imaju tri ili više deteta. Puno znači, puno. S obzirom da su, eto, dosta učestvuju iz Pirota, verovatno da će da nam znači puno. Kog su uzrasta vaša deca i da li imate informacije možda u drugim nekim gradovima, da li se, s obzirom da ova akcija je 25 gradova? Pa, deca su uzrasta 13, 11 i 3 godine. A ovo, eto, pošto ja dolazim iz Aleksinca, tamo, ovo, koliko znam, oni nemaju tu akciju 3+, za razliku od našeg grada. Damjan, on ima 9 godina, Uroš 8 i Nikolija 4. Nemamo. Imaš, još malo puniš 8. Šta ste rekli malo pre, koliko nam znači ovo što imamo sada? Ima sve šta god poželite da kupimo, gde god želite da idemo, puno više za njih, za nas, puno toga. Puno većih mogućnosti u odnosu na sve do sada i verovatno će još neko da se odluči za više dece. Thank you.
Kao što ste videli, divni učenici srednje stručne škole u Pirotu, pa eto, ako ste osmi razred, ako razmišljate šta ćete da upišete s jeseni, pa eto, ovaj predloga, smer, frizer, srednja stručna škola, što da ne. Zanat je danas na ceni. A dobitnici propusnica koje važe za dve osobe za ovogodišnji salon knjige i grafike koji počinje večeras od 18 sati svečanim otvaranjem i promocijom knjige, gostovanjem dobitnice Ninove nagrade su Todorka Manić i Kristina Mitrović. To su dve naše najbrže gledateljke. U narednim minutima gledamo kako je bilo na sednici Okružnog odbora sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti i koje teme su bile važne za radnike u ovoj delatnosti. Predstavnici sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti nisu zadovoljni postignutim rezultatima, ali ima pomaka u odnosu na prošlu godinu. Polovina komunalnih radnika je na minimalcu. Na teritoriji okruga je blizu 450 radnika komunalne delatnosti. Mi ne možemo još da nadoknadimo onaj zaostatak iz 2014. godine kad su svim javnim komunalnim preduzećima smanjene zarade za 10%, pa su vraćene 5%, pa još 5%. I sad prošle godine nam je dozvoljeno povećanje 10%. Gde su neke firme to ispoštovale, neke nisu zarad drugih, znači, poskupljenja, da kažem, i nafte, i struje, ovo ono, i firme nisu bile u mogućnosti da ispoštuju to. Tako da, većina firme povećala, ali za 10% mislim da nisu, to su negde 5-6% i tako. Sad za ovu godinu, znači, završi samo za prošlom godinu, znači, većina firme u Pirotskom okrugu isplatili solidarnu pomoć, to nam je kao nešto... Plate, zarade ne mogu da idu, ali zato može solidarna pomoć, koja po meni nije ispravno, nije to rešenje, treba to subaciti u plate da ide kako treba, ali ne znam, od ozgo dođe takva naredba i to poštujemo. Prošle godine u komunalnom sektoru minimalna cena rada je bila 35.000. Žalosno je što u većini gradova u Srbiji negde oko 50% ljudi su na minimalnoj ceni, na minimalnoj zaradi. Sad je povećeno od 14-14,5%, znači zarada, sad je 41 malo jače, a zarade u javnom sektoru su povećene za 12,5%. Dosta firme to opet ne mogu sada ispune, ali opet imaš ove što su na minimalnoj zaradi, znači njima će firma morati, u većini firmama će morati da se poveća 17, 18, 19% da bi oni bili iznad minimalne cene ili na minimalnoj ceni, znači. Što je to žalosno, a onda neće biti povećanje ostalim radnicima, znači 12,5%, nego će biti 7-8%. Jer mi smo vezani sa masom, tako da znamo kad i nešto raste, znači mora to da prate sve druge, znači komponente, znači tu i struja, tu i, ne znam, i mazut i gorivo i tako dalje. Onda kad se cena povećava, voda ili neke druge komunalne delatnosti poveća se za 3%, 5%, ne znam, drži se taj socijalni mir, a onda kaže zarade može da poveća 12,5%, masa se ne poveća, odnosno masu, minimalnu cenu povećaju 14% i ti sad tu ne možeš ništa da... Počeli su zarade, da kažem, da se zbližavaju, znači najveći i najniže, znači bilo nekad, zavisi sad od firme, prema kolektivnim ugovorom, prema pravilniku, 1:4-5, to je već došlo na 1:2,5, da li je dobro, nije, sigurno nije, ali opet kažem, najžalosnije je to što polovina radnika u komunalnom sektoru, znači je na minimalcu. A znamo šta znači komunalni sektor za svaki grad, znači da li je komunalac, da li je deponija, da li je vodovod, snabdevanje i tako dalje. A znamo mi da zašto se to radi, država uglavnom drži preko javnih preduzeća, drži taj neki socijalni, da kažem, mir i tako, tako da, da sam zadovoljan, nisam, plate treba da budu veće, što isto dobro gledam, pošto ja sam stalno na nekim sastancima u Pirotu, svakom preduzeća radi dobro, ako je isto nešto dobro, dobro što redovno primamo plate, kakve su, takve su. Tako da, sigurno da može bolje što se tiče rada. Ja uvek kažem u kolektivnim ugovorima time, znači, one koje su obaveze poslodavca, koji uglavnom on to poštuje, znači, tu sedemo, pregovaramo, znači, zna se ono što se dogovori, potpiše, to se završava,
ali ja uvek i radnicima objašnjavam da oni samo gledaju, znači to sad idem ja sa druge strane, samo gledaju ono koje prava imaju, kad imate tamo i zapiši i obaveze, sve to piše kao što i onda mora pošleš obaveze, mora pošleš prava i tako. Tako da to je to u kratkim crtama. I dalje na snazi zabrana, to je od 2014. godine, na snazi zabrana zapošljavanja u javnim preduzećima. Unazad par godina tu su malo pustili, ali zna se, firma treba da napravi dopis, koja radna mesta, šta treba, pošalje opštini, pošalje gore ministarstvu i tu se odobrava. Međutim, zadnje, pa sigurno 6-7 godine, mi nismo imali zapošljavanje. To smo nadoknadivali preko agencijske radnike, ali tu je zakon strog što toga tiče, imaš pravo da zaposliš samo 10% broja zaposlenih i radnici koji su po ugovoru. Tako da preko toga mi premošćujemo. A što se tiče politike koje se vodi, većina javnih preduzeća, znači od 2014-2016. godine, je imalo više radnika po 20%, 30% u proseku. Opet da se samo ispremi, ne više radnika, više možda ne radnika, radnika nikad nema više, znači radnik uvijek može da uposliš. Tako da imaju one standarde evropske za niže razvijene zemlje, ja uvijek mogu pominjem vodovod, zna se za Srbije gde spada u niže razvijene zemlje, za vodovode konkretno je zapošljavanje, znači 6 radnika na 1000 vodomera firma treba da ima, to je kod nas 17-18 hiljada vodomera puta 6, to je 100 i nešto, mi poslujemo sa 70 radnika plus pod ugovor 12 i agencije 18. Opet smo možda 20% ispod onoga koliko treba Pirot da ima. Tako da mi znamo u firmi kako radimo, što radimo, da ne kažem kad neko ode na bolonjen odmah, to odmah previranje, nema ko da radi i tako dalje. Kod nas su i par kancelari prazne, znači to može da se vidi. Tako da, pričam sad za vodod, ali u suštini sva javna preduzeća u Pirotskom okrugu, mislim da dobro poslu što vidite i po ulicama i čišćenju i toplan i grejanje, vodovodno snabdevanje, mislim da Pirot što se toga tiče ne treba da brine. Brajan Vukićević, predsednik pokrajinskog sindikata na Kosovu i Metohiji za radnike komunalne delatnosti, kaže da 850 radnika na Kosovu i Metohiji po ličnom dohotku ne odskače od Pirota. Položaj radnika na Kosovu i Metohiji je specifičan. Specifičan iz više razloga. Nekada od jedne moćne sindikalne strukture ostali smo tako kako smo ostali. Dosta su se preduzeća, rasturila su se fizički, ali država vrši neke nadoknade prema njima. Ostalo je 850 radnika aktivnih u komunalno-stambenoj delatnosti, to je u 10-12 preduzeća na celo Kosovo i Metohije, gde je otprilike srpski živalj. Mi imamo uz tu specifičnu situaciju, imamo malo jednu bolju poziciju. U nemogućnosti da mi zaradimo neka određena sredstva, ili je tako vreme kako je, nas plaća država Srbija preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Kancelarija za Kosovo i Metohiju, ajde da kažemo, otprilike kao jedan deo ministarstva. Tako da smo mi, što se tiče tog finansijskog dela i plata vezani za državu Srbiju, ne odskačemo od Pirota, čak smo možda i tu negde u barabar, kako mi na minimum lični dohodak ili 45.000 dinara platu, pošto je on sad 40.020 dinara, imamo još 50% kosovskog dodatka, kako je to. Isto smo i mi imali to približavanje, radnik, šef, levo, desno, onamo. E sada smo nešto, na kraj godine je posle dugih pregovora, imao sam ja ne znam kome nisam pisao, i najviše kancelariji, onda je neko, i najverovatnije zbog ove celokupne sad nam, pogotovo teške situacije na Kosovu i Metohiji, smo eto malo pripojeni bukvalno lokalnoj samoupravi, pa smo na ime tih nekih koeficijenata malo se popravili, ali da nije to kosovsko dodatka, ništa šta moj radnik ima, znači sa sve noćnim radom, toplim obrokom, oko 60.000 dinara.
Znači, to je u osnovi radu smanji 50%, to je negde 40.000, ali tako bi došlo. Eto, to je to. Toliko o tome, ja, što se kaže, preživljavamo ono što se snađe. Sredstva s kojima radimo su više iz modela, kamioni su nam, svaka od nekih mašina je u vrlo nekom stanju. Ja znam, mi imamo probijačicu u vodovodu u Kosovskoj Mitrovici, pošto sam ja radnik vodovoda IKB Kosovska Mitrovica, je stara 42 godine. Znači, ona je 20 puta sad izgubila knjigovodstvenu vrednost. Eto, to je. Kažem, eto, tu imamo jednu malu, da kažem, privilegiju da se ne jurimo oko zarade. A što se tiče solidarne pomoći, to je za nas uvek bila misaona imenica. Ja nastojim da tamo malo direktore naše animiram, da probamo, eto, bar neki deo u rate da zaradimo, a naš, više ovo, nadam se da ćemo sada ispratimo to sa lokalnom samoupravom, zato što, ja kažem, mi smo sve isto kao i Beograd i Pirot, a opet smo nešto drugo. Oko tog plaćanja i to je malo, i to je završenoj verziji, ali plata redovna i na sve to što se ona broje plaćanja se porezi i doprinosi, tako da eto, imamo tu neku, da kažem, neku veru u neku budućnost da se malo ovaj, ispratimo, mada je i sami znamo kolika je kriza, i ekonomska, i inflacija, i ja ne verujem da ima jedno komunalno preduzeće da posluje pozitivno. Sa ovim rastom cena i reagenasa i celokupne proizvodnje i struje i ovamo, a ne smeš da digneš cenu, sami znamo i osnivač, drži se socijalni mir, tu smo. Znači, otprilike svi mi dolajde više manje, ali moje kolege ovaj, u Srbiji, znam da svi muče muku, i kad imamo pare, onda mora da pitaš sve redom, da li smiješ da podeliš. Onaj ko ima podeli, onaj ko nema, šta će tim jednim aneksom u kolektivnom ugovoru smrti, ko ima neka deli, ko nema, neka se stalazi, to je tako. Predsjedništvo sindikata radnika u komunalnoj delatnosti u našoj zemlji smatra najbitnijom temom cenu komunalne usluge. Također smatra da je neophodna izrada i zakona kako bi obaveze bile podeljene, a ne sve prepušteno lokalnim samoupravama. A naš cilj jeste, korisnik mora da plaća, mi jesmo privredna društva i ima stanovništva koji to ne može da izdrži, ali za to postoje druge službe koje trebaju da pomognu tim ljudima da mogu da izdrže te cene. Eto, otprilike to je to. Jer drugačije, ne znam ja, ne ide baš nešto dobro. Dosta godina se nije ulagalo i nekako smo bili ispod radara, ostali smo samo na radaru lokalnih samouprava koji stvarno i svi rade, imaju mnoge probleme, svako komunalno preduzeće, ali mislim da ipak i cela država mora u nekom delu, zato imamo nadležno ministarstvo i verujem da će gospodin Vesić pokazati volju, ima volju i sarađuje sa sindikatima, vrlo hoće da nas čuje šta pričamo, mi se nadamo da ćemo da napravimo i neki tim, to će biti naš predlog, neki tročlani, u stvari tri iz ministarstva, da se ljudi upoznaju i da sa strane zaposleni koji su godinama proveli u tim preduzećima, vrlo lako mogu da identifikuju i da kažu probleme. Ne može niko sa strane kada dođe bilo ko da vidi to, oni ljudi koji rade najbolje znaju svoje preduzeće, najbolje zna šta se može uraditi da se unapredi to preduzeće. Naša jeste kao centrala da brinemo o toj cenovnoj usluzi i naravno zaradama zaposlenih, koji su stvarno jako male. Mi smo imali problem od 2014. godine, nije bilo povećavanje, skinulo su nam se zarade, a svim ostalim granama, nemaju ni oni velike, niti imamo protiv da niko ima velike, ali evropska praksa pokazuje koliko treba da košta komunalni radnik i kolika briga mora da bude. U Srbiji je trenutno više od 65.000 radnika u komunalnoj delatnosti. Poštovani gledalci, došli smo do kraja ove emisije Boje grada. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostatak dana provedite na najbolji mogući način. Večeras nas očekuje otvaranje 24. salona knjige i grafike. Imate vremena do 17. Odite na salon knjige i grafike. Kupite neku dobru knjigu jer ne zaboravite, knjiga je najbolji prijatelj. Hvala vam još jednom i svako dobro.